Iako je ranije najavljeno da će otvoreni kupališni kompleks u Pirotu biti u potpunosti završen do 15. septembra, ovaj rok je pomeren za mjesec dana, kaže za televiziju Pirot gradonačelnik Vladan Vasić. Povećanje cene građevinskog materijala nije uticalo na povećanje cene izgradnje bazena. Konačna vrednost investicije bit će oko 480 miliona dinara. Kad sam ja posljednji put posetio bazen, rekli su mi da je 15.9. neki realni rok. Ja sam umeđu vremenu naravno razgovarao puno puta sa nadzorom i baš juče sam hteo da sumiram sve izveštaje nadzornih organa i što se tiče finansija i što se tiče radova. Ovaj rok će takođe biti probijen, ali će biti završen sigurno do, tako smo rekli da je krajnji realan rok, 15.10. Mislim da na kraju krajeva nema više ni razloga da se toliko žuri kad smo ispustili ovu kupolišnu sezonu. Kao što vidite, i vremenske prilike ne odgovaraju, čak i da je sad završen za kupanje, tako da 15.10. je rok kad će oni završiti radove. Do početka naredne sezone biće završeni i radovi na izgradnji parkinga, igrališta u dečijem delu i pratećih sadržaja u ovom kompleksu. Također će biti uređene i okolne prilazne ulice. Restoran koji je sagrađen u sklopu kompleksa dat je u zakup privatnom investitoru. Otvorenim bazenom upravljaće sportski centar Pirot, a Vasić najavljuje formiranje komisije za primopredaju kompleksa. Ovaj drugi deo, koji nije otvoreni bazen i kupalište, nego koji je otvoreni park i restoran, bi trebao da profunkcioniše ubrzo posle toga. Vidjet ćemo kad će profunkcionisati restoran, da u početkom novembra, ali ubrzo posle toga bi taj kompleks trebao da profunkcioniše, a vidjet ćemo kad ćemo kupališnu sezonu da otvorimo sledeće godine. Razmišljeno smo nekada požurimo, da malo poranimo, ali o tom potom. Uglavnom, što se tiče finansija, do sad smo isplatili 276 miliona dinara. Na sednici Gradske skupštine, koja će biti održana krajem septembra, rebalansom će biti izdvojeno još oko minimum 50 miliona dinara za izgradnju otvorenog kupališnog kompleksa. Vasić ističe da se realizuju i druge važne infrastrukturne investicije. Dinamika plaćanja za izvedene radove na kupališnom kompleksu je kontinuirana, kao što je i planirano, počevši od 2021. ove, ali i iduće godine. Ovaj kapitalni objekat urađen je brzo, efikasno i hrabro, ali i finansijski povoljno, istakao je gradonačelnik Vasić.